Kažu da kada spasiš jedan život, ti si heroj, a kada spasiš stotine života, onda si medicinska sestra. Taj posao je odgovoran i težak i donosi mnogo izazova, priča nam Dragana Korajlija iz Novog Sada. I kada se osvrne na poslednjih 27 godina, koliko se bavi tim humanim pozivom, mnoge situacije će, kaže, ostati dugo u sećanju. Poslednje dve su svakako najsvežije, ali ih ne bi mogla ni da izuzmem vreme bombardovanja, kada sam radila na Institutu za kardiovaskularne bolesti u Kamenici. To su dva bitna događaja, recimo, u mom profesionalnom radu. Strah koji su ona i njene koleginice osjećale tada, nije ih paralisao, već su se hrabro uhvatile u koštac sa nepoznanicama i još jednom pokazale da su medicinske sestre od neprocenjivog značaja i da su one stub zdravstvenog sistema. One treba da su predane tom poslu i kada nisu na radnom mestu i da budu spremne da uče celog života. Navela bi značaj našeg kontinuiranog usavršavanja i edukacije kao i visokog školovanja, zapravo da bi smo mogli odgovoriti radnim zadacima zdravstvene nege kao naše bazične discipline, a to je negde naša i obaveza. U najvećem domu zdravlja u regionu angažovano je 802 medicinske sestre koje rade u 9 službi u 36 objekata u Novom Sadu. Njihovim radom poslednjih 20 godina koordinira Nenad Vukac, koji se od prvog dana zalaže za bolji položaj medicinskog osoblja i isticanje njihove uloge u svakodnevnom radu. Ove dve godine su pokazali nesebičnost, požrtvovanje, ostavljanjem svoje dece, svojih ukućana po 24 sata, dan, noć se radilo, vikendi, praznici. To su osobe znači, koje su pristale na nešto teško, ali nije ovo povod da se mi žalimo. Mi smo pristali, volimo ovu profesiju i drago nam je i velika većina nas bi ponovo izabrala da radi ovo što radi. Najveći podstrek za savladavanje budućih izazova, dodaje Vukas, im je spaseni ljudski život. Ne smatraju sebe herojima, kako ih često nazivaju medijima, već profesionalcima koji su se 100% predali poslu i dobrobiti pacijenata. Zato im treba iskazivati poštovanje svakog dana, ne samo na Svetski dan medicinskih sestara.